Dobar dan, dragi prijatelji. Dobrodošli u novu epizodu Filipovog kutka. Moje ime je Filip Majkić i danas ćemo se baviti, možda ste mislili malom temom, ali zapravo radi se o pokaznoj vežbi, odnosno o nekoj vrsti velike teme, koja se prepliče na malim i krhkim plećima kakva su naše. Ovo će biti jedna, nadam se, relativno kratka epizoda, mada vidjet ćemo gde će nas priča odvesti. Ovo će se, relativno odvesti vezana za aktualne događaje u Beogradu, odnosno za blokadu taksista i njihove zahteve, kao i šta predstavlja Cargo, ta čuvena aplikacija koja je zapravo udruženje građana, koja je zapravo provider taksi usluge. Primetio sam da ima dosta nepoznanica oko toga i u Milanovim emisijama se javljaju ljudi koji misle da, da je to nešto što je relativno jasno i tako dalje i verujte mi na reč nije. Kao i uvek u Filipovom kutku krećemo od Kulina Bana. Zašto? Da bismo objasnili pojavu kakva je Cargo, moramo prvo da objasnimo pojam gig ekonomije. Gig ekonomi na engleskom je izraza najnovija stremljenja u sferi ekonomskog života, a to je nešto što je otprilike, ono što je četvrti stalež za državu, to je gig ekonomi za ekonomiju. To je finalni i moje mišljenje je samrtni roplac kapitalističkog sistema, u kome više čovek ne može da od jednog posla obezbedi sebi egzistenciju, nego mora da radi više malih poslova. Od toga i naziv gig ekonomi, gig znači poslić na engleskom, odnosno nešto što se odradi na brzaka, I to je uzelo velikog maha u svetu tokom ovih proteklih godina. E o čemu su ovde zapravo radimo? Najpoznati na svetskom nivou najpoznati provider taksi usluge ovog tipa kakav je Cargo je Uber. Posle ćemo doći do direktnog do direktnog ovaj do direktnih događaja vezanih za Beograd i za blokade i tako dalje. Uber. Možda ste čuli, možda niste. U svetu je to upravo ta vrsta taksi usluge. Međutim, tu postoji nekoliko stvari koje vam ne govore verovatno često, zato što, nažalost, postoji određena doza tehnološkog evanđelizma, odnosno sklonosti da se prihvata sve što je tehnološki novo, da se to jednostavno smatra najboljim, najsavršenijim, najbolj, najkvalitetnijim, da to treba što pre da se implementira. Niko ne kaže čekaj stani malo da mi sagledamo kako te stvari funkcionišu. Dakle, nešto slično kao i demokratije. E, o čemu se zapravo radi? Cela stvar je potekla iz Amerike. E, to je jako važno da imate u vidu, zato što u Americi je sav saobraćaj i sve živo je neregulisano. E, šta to u praksi znači? U Americi svako može da bude taksista, svako može da prevozi putnike, svako može da radi bilo šta. U Evropi to nije slučaj. U Evropi imate vrlo strogo regulisane vidove javnog prevoza. Raznim, sad, da li dali su to nekad su to zakoni, nekad su to neka druga normativna podzakonska akta, ali je sve vrlo strogo regulisano. Barem u velikim gradovima Zašto? Zato što veliki gradovi u Evropi nisu isti kao u Americi. U Americi imate gradove koji su ogromni, koji se prostiru na velikim površinama, ogromni bulevari, možete da parkirate gde god hoćete i tako dalje. A i generalno takav je njihov stil da e, se država što manje meše u bilo šta i da se što manje petlje u bilo kakve stvari. U Evropi to ne može da bude tako. Iz prostog razloga što su evropski gradovi nastali, oni su jako stari, i nastali su na jedan specifičan način širenjem od manjih uh kako bih rekao od manjih osnova ka, ka periferiji i uz vrlo visoke da tako kažem zajedničke napore građana. Dok u Americi nema situacija da građani plaćaju da se, ne znam, na primjer, asfaltira ulica ili da recimo da se uvodi javni prevoz, javni prevoz je katastrofalan. Kod nas imate javni prevoz, na primjer autobuse i tome slično. E sad, da vas negdje im previše time. Ideja je da se ponudi da bilo ko može da radi taksi uslugu bilo gde u svetu. Sad, vaše gledište na to u principijalnom smislu će zavisiti od toga da li ste desničar ili levičar. Desničar će reći pa odlično, svako treba da ima pravo da radi, svako treba da ima pravo da da, da uzme još jedan poslić i tako dalje. Levičar će reći, čekaj me polako, da mi vidimo kakve to posledice izaziva na širu zajednicu. I po mom mišljenju spunim pravo. Problemi se nalaze u, u, u mnogo čemu. Zašto? Imate probleme na strani toga što jeftina usluga potiče od toga što takva, takve vidovi organizacija po pravilu izbegavaju i izvrdavaju brojne obaveze, pre svega poreske Drugo, izbegavaju i izbegavaju gomilu obaveza koje bi trebale da imaju da su taksi udruženja u pravom smislu te reči. Šta to znači? Oni izbegavaju, odnosno oni ne snose nikakvu odgovornost ukoliko dođe do nesreće. Osiguranje snosi vozač. Oni ne snose nikakvu odgovornost ukoliko treba popravka ili nešto drugo na vozilu, troškove održavanja snosi vozač. E, nema dakle nikakve odgovornosti i onda naravno da njihova usluga će uvek biti jeftinija. Jer ceo trik jeste u tome da oni nađu dovoljno da li naivne, da li očajne ljude koji će reći dobro, hajde ja ću sad da vozim, na primjer, da, ta, da, da taksiram. I um, u prvi mah on to neće, toga neće biti svestan, ali kad bude proračuno nakon tri meseca, šest meseci, godinu ili dve, to mu se vrlo slabo isplati. Opet bit će onih kojima se to dobro isplati, sve zavisi kako se potrefi. Ali obično je situacija takva da ukoliko dođe do nečeg neprijatnog, e, ostavljeni su ti vozači sami na cedilu. E, a s obzirom da takva društva uglavnom ne plaćaju nikakve troškove što se tiče licenciranja, nikakvu obuku ljudima koji zapravo rade, e, ne se nikakve troškove, dakle, ni kada je gorivo u pitanju, niti neka tehnološka unapređenja, niti snose troškove održavanja automobila i tako dalje i tako dalje i na kraju krajeva uglavnom izbegavaju da plate porez. Uber je poznat po tome. Dakle, on je offshore firma u suštini. E, naravno da će im usluga biti jeftinija. U Evropi su se ljudi digli protiv toga. Dakle, taksi su protestovali ne na ulicama Beograda, već na ulicama Londona i Pariza. I Uber je priveden k poznanju prava u tim zemljama. Dakle, naređeno mu je da mora da se prilagodi lokalnim uslovima i lokalnim vidovima poslovanja i da poštoje lokalna pravila. Šta je to u praksi značilo? Morao je da otvori lokalne podružnice, morao je da angažuje ljude koji imaju licencu za, da, da taksiraju, odnosno da voze taksi, i tako dalje, i tako dalje. Što je na kraju dovelo do toga da je njegova usluga zapravo bila skuplja nego klasičnih taksista. Jedan dobar primer možemo videti u susjedstvu, zapadnom susjedstvu, odnosno u Hrvatskoj, to jest u Zagrebu, gde, kako bih rekao, gde je došao Uber, napravio dar mar i kada je počistio konkurenciju, digo je cene usluga i na kraju je bio skuplji, o, skuplji nego što je bio regularni taksi pre nego što ih Uber počistio. No dobro. E, verovatno mi je donekle sad već jasno na što ciljamo i k čemu idemo. Vrlo slična situacija se ponavlja i ovde Zašto? I o čemu se zapravo radi? E, radi se o tome da Dakle, suštinski, vama jedna firma, bila to Uber ili neka lokalna varijanta toga, pokušava da eskivira svoje obaveze pod izgovorom da ona nije dužna da ih poštuje. O čemu se konkretno radi? Naprimer, u svim većim gradovima Evrope, uključujući i Beograd, imate vrlo jasno precizirano ko može da obavlja, pod kojim uslovima i kako usluge javnog prevoza, uključujući i taksi. Cargo tvrdi da on nije taksi služba, odnosno da nije taksi firma. Da to što njegovi članovi udruženja nude uslugu ili vrše uslugu prevoza, njih ne obavezuje da se smatraju taksi firma. Sad probajte da zamislite da vam zdravstvenu uslugu pružaju pružaju članovi udruženja ljubitelja zdravlja. Da to nisu licencirani doktori odnosno neki sertifikovani doktori koji imaju diplomu, već ljubitelji kvalitetnog i lepog izgleda ili ljubitelji zdravog želuca i tome slično. Pa vi onda imate slobodan izbor, daćete da se le, da, ćete da se lečite kod ljubitelja čistoga stomaka ili kod društva uglačanih trbušnjaka, recimo. I to je osnovni problem koji se ovde postavlja. U tom smislu da e, bukvalno imamo ljude koji, da kažemo, izvrdavaju iz, i, i izvrgavaju ruglu sva pravila koja postoje. Sa ciljem, naravno, maksimizacije profita. Što će neko reći da nije, nije zabranjeno? Nije nije zabranjeno ni nekako ga prolaziti teroristom pa ga staviti u logor, jel? Ali, ovaj, kako bih rekao, ne može to baš svako da radimo. I sad dolazimo do našeg ovdašnjeg slučaja. Dakle, taksisti štrajkuju, smatraju i njihova je pretpostavka da Cargo ne treba da, da, da kompaniji Cargo ne treba da se dozvoli da funkcioniše. I sad opet tu imamo nekoliko specifičnosti vezanih za Srbiju. Pre svega, e, baš kao i kod ovih drugih metropola, zanimljivo je da go kao i ove velike taksi, te alternativne taksi službe, ne interesuju manje mesta. Javni saobraćaj nije regulisan u manjim gradovima. Tamo ima prostora da se, e, odnosno, tamo zaista nema nikakvih zakonskih prepreka da se e, uvodi taksi služba. Ali, gle, čuda, niko nije zainteresovan da vrši taksi prevoz u Negotinu, u, ne znam sad, u Šapcu ili tako negde, odnosno broj zainteresovanih je vrlo mali. Svi bi u Beograd. I sad, opet imate drugu stranu priču, u smislu Beograd ima određene ograničene resurse koji su zajednički, puteve u koje ni, koji su izgrađeni od nekog, jel te, doprinosa, poreza, šta god, kako god da to nazovete. Kvaku u ovom slučaju pravi to što Sami taksisti nisu baš najčistiji kod nas. Za razliku od recimo Londona, gde imaju licencu koja košta, ako se ne varam, 200.000 funti, gde moraju da polože strogi ispit poznavanja grada, gde moraju da iz godine u godinu obnavljaju svoje licence, ako se ne varam, i e, gde je vrlo, postoje vrlo stroga pravila kako treba da funkcioniše ta taksi služba, kod nas je to dosta divlje. Međutim, ti ljudi, taksisti, barem plaćaju neki porez, makar to bio paušalni. Jasno je meni da tu, naravno, čim je nešto paušalno, ostavlja se jako puno prostora za muljažu. I taksisti, ali ipak taksisti, koliko je bar meni poznato, uglavnom, većinom, plaćaju nekakav porez ovoj državi. I s toga zahtevaju da se poštuju njeni zakoni. Sami zakoni, same države. I ti zakoni su veoma čudni po mojom mišljenju namerno nisu jasno definisani. E, opet tu sad imamo ja, razne priče, da iza kar stoji Dali Vučić, sad vidimo neke priče da iza kar stoje ministar Antić i još neki SPS-ovci, e, to je sve moguće. Ono što ja vidim jeste da bi pravna država odavno zatvorila kargovu. Bez obzira da li je fer ili nefer, prema ne znam nija kome, prema građanima, prema slobodnom tržištu, prema uh, inovativnom biznisu, da li je fair ili ne fair, da tako nešto postoji. Cargo je <clears throat> suštinski taksi služba. Razliku je se od regulane taksi službe tako po tome što se vrši preko aplikacije na mobilnom telefonu. I to je cela inovacija. Dakle, nema nikakvih inovacija u smislu u domenu vršenja same usluge. Dakle, to je, vi nađete e, automobil koji vas preveze od tačke A do tačke B, nema tu nikog letećeg taksija, niti nekih specijalnih inovacija. Kargo tvrdi, i od je tvrdio, da on ne treba da podleže pravilima koje su vezane za taksi službe. I tu dolazimo do korena celog nesporazuma. Dok neki smatraju da bi delatnost trebala da se procenjuje prema tome kakva se usluga vrši, oni smatraju da bi delatnost trebala da se procenjuje na osnovu toga kako se ko registrovao pre x godina. Pa tako recimo, izvorno oni su, dakle, oni su dosta često menjali svoje, e, kako bih rekao, svoj oblik postojanja, što meni dovoljno govori da je to u pitanju, ne, da tu nisu čista posla u pitanju. E, o čemu se radi? Cargo je bio najpre IT firma, Pa je bio IT firma koja plaća pa ušal. Pa je onda postao udruženje građana. Dakle, vi nemate firmu koja nešto radi. To je udruženje građana. I kad oni kažu mi plaćamo porez u skladu sa zakonima, ne, on, da, oni plaćaju porez u skladu sa zakonima koji treba da plaća udruženje građana, a to je nula. E, oni su recimo bili paušalna, paušalna firma kao IT firma, tako su svoje vremeno bili registrovani do pre nekog vremena. Pa sad, oni koji bolje poznaju tu tu stranu medalje, znaju da vi možete biti poušalac dokle god vaš godišnji obrt ne pređe 6 miliona dinara, to je oko 50.000 €. Ako vi imate više stotina vozila koje rade nekoliko taksi ruta na dan, to je 3 2 3 4 5 6.000 dinara. Preko tog računa kakav god da je, je morao da prođe ogroman promet koji bi tu firmu momentalno izbacio iz sistema paušalnog oporezivanja. Ako su oni paušalci, to znači da lova ide preko nekog drugog računa. I sad tu dolazimo do priče za koju, naravno, nemamo pouzdane informacije, morali bismo da znamo, da uđemo u tu firmu, da znamo kako to funkcioniše, ali gomila IT firmi u Srbiji, to bože, IT firmi u Srbiji, zapravo imaju svoje račune inostranstva i vi mislite da su oni srpska firma, ali oni su zapravo nominalno, na primer, firma iz Dubaja. Ili iz Irske. Ili iz odakle god. Dakle, neka offshore firma iz Mađarske ili... Odnosno, Mađarska nije offshore zona, ali neka, neka firma sa nominalnim sedištem u inostranstvu. Kuda idu te pare? Mi to ne znamo. Da, se, da bi oni zaštitili kuda idu te pare, oni su se proglasili udruženjem građana da bi doskočili, da ne bi morali da plaćaju poreze. Jer tu je njima profit. Nije njima profit u tome što su oni napravili neku kvalitetnu uslugu. Niti oni prave kvalitetnu uslugu. U smislu, um, u smislu nekakvog istinskog inoviranja. Ne, oni prave uslugu čiji kvalitet zavisi od onog vozača koji je njih, kod njih angažovan po ugovoru. Ako taj vozač ima čisto vozilo, biće će vozilo čisto. Možda će to biti bolje nego običan taksi, to nije sporno ali je sve na tom čoveku koji će pre ili kasnije da shvati, u najvećem broju slučajeva, da računica nije baš tako laka i jasna kao što je mislio da jeste kada je ulazi u celu priču. Dakle, oni su postali udruženje građana. I fora je u tome što vi kada recimo prihvatate da vas prevozi kargo i vi kao korisnik aplikacije, vi niste korisnik usluge taksiste, nego ste pripadnik udruženja građana. Dakle, vi kao putnik potpisujete tamo da ste pripadnik nekog udruženja građana. Da ne ulazim sada u to što skupljaju vaše lične informacije za koje je većina ljudi sa dobrim pitanjem i sa dobrim razlogom zabrnuta, a ovaj, nemaju pojma šta se dešava s njima, je tako imamo i ovde slučaj. I ta aplikacija skuplja vaše informacije, vi, vi dajete svoje lične podatke i tako dalje i tako dalje. I potpisujete da postajete pripadnik nekog udruženja građana. Za to samo po sebi nosi opasnost da oni recimo za mesec dana izmene svoj statut i da vi kao pripadnici udruženja građana budete obavezni da im platite na primjer 1000 dinara mesečno, ovako na na lepe oči i da jednog dana samo dobijete tužbe. Ali dobro to da li će se desiti, to je već sad već malo karikiranje. Međutim nadam se da vam je jasno da jednostavno niko normalan Ne sme da dozvoli da se takve netransparentne i nejasne stvari odigravaju. Ko zna gde to može da nas odvede. Ovde je čak benigna stvar u pitanju, nekakav taksi prevoz, sutra će da se e, dosete beli magovi da osnuju društvo građana belih magova. Vi ćete da potpisujete e, da ste da ste vrlo radi da postanete članovi društva belih magova i onda će da vam rade svakakve ove ovaj, gluposti i nećete moći da se žalite jer potpisali ste pristupnicu društvu. Dakle, o tome se radi. Da li će se dozvoliti da se na određene poslovne aktivnosti sakrivaju iza nekakvih čudnih termina ili neće? Moje mišljenje je, nakoliko neko podnosio ili ne podnosio takviste, da su oni ovde generalno u pravu. Da li su oni pod Da li je i taksi udruženje drže kriminalci? Da li ih drže Vučić? Da li ih drži SPS? Da li ovo drugo udruženje Cargo drži neki kriminalac? Da li ga drži Vučić? Da li ga drži SPS ili neko peti? To je relativno sekundarno u ovom slučaju. Ovde se postavlja pitanje da li će se tako, takve zajebancije da izvinite, na izrazu dozvoljavati. I ako se već dese, koliko će da traju? Jer mi imamo ovde jednu vrlo dugačku kampanju koja je de facto uh e, za Cargou. Dakle, e, on se uporno predstavlja u najlepšem najboljem svetlu, kako su to neki divni ljudi, kako je usluga prevoza fantastična, kako su oni pristojni, lepi, čisti i tako dalje i tako dalje. Ali e, u, u celoj toj priči se praktično ne postavlja pitanje o čemu se tu zapravo radi. Dakle, ne mogu, ne mogu oni kao udruženje građana da vrše uslugu taksi prevoza, jer se tačno zna ko može da vrše uslugu taksi prevoza i koje su njihove obaveze. U Srbiji su te obaveze malo čudne u odnosu na zapad, zato što je Srbija, jel te, posebna priča, ali e, ako je nešto propisano, kako, kako funkcioniš? Ako je neki, neki, neka delatnost propisana, iz ovog ili onog razloga, ako je propisano kako se vadi ruda, šta se mora, na primjer, da se plati, kakva oprema da, da se obezbidi, kakve bankarske garancije da se daje. Ako je propisano kako se prave lekovi, isto tako, ko može da ih pravi, da li se radi o licenciranim ljudima, ili se radi, dakle, da li, da li je taj lek, istinski lek, ili je nešto što će vaš komšija da sklepa u podrumu, i tako dalje, i tako dalje, pa da se vadi da je član udruženja. Sad zamislite da se otvori udruženje ljubitelja kanabisa, pa da, ovaj, ne možete da ih jeltve ovaj hapsite zato što su to članovi nekog udruženja. E, još jedna ovaj kako bih rekao čudnovatost u u toj priči, možda sam to ispomenuo, jeste dakle da oni iskargoa kada kada god pričaju kada god se postavi pitanje plaćanja poreza i drugih dažbina, oni samo kažu mi smo mi plaćamo sve u skladu sa zakonima Republike Srbije ali sa onim članovima zakona koji se odnose na udruženje građana. Iako oni ne zarađuju tako što se druže sa građanima, već da tako što ih prevoze, odnosno tako što ih neko prevozi. Kargo inače uzima 35% od svake, od svake vožnje, čistih 35%, pa vi sami procenite da li je to Malo, mnogo, fair, ne fair i tome slično Moje mišljenje je da je to ogromna suma Posebno za ove, Posebno za Tu vrstu Hajde da kažemo a, Delatnosti ili čega već, gde je sav rizik Na osobi koja prevozi Koja potpiše Zapravo nema tu potpisa, nego kao vi postanete saglasni tamo sa nekim njihovim odrebama, da ste član udruženja. I onda članovi udruženja voze druge članove udruženja i na taj način se izvrdava uh, izvrdava u suštini svako pravilo u ovoj zemlji. Još jedna stvar koja, koja kako bih rekao, koja sugeriša da je to nekakva da kažem opačina, jeste što su oni između ostalog u sklopu svih svojih napora doveli da tobože neki lik na čelu e, udruženja građana bude Aleksandar Vučić. Našli su lika koji se zove isto Aleksandar Vučić. Šta mislite da je to kako bih rekao da je to da su da je to nešto čisto, da su da nema veze sa vlašću ovakom kakva je koliko bi on potrebao. Zamislite da sad dovedete nekog Aleksandra Vučića u ne znam, u svoje preduzeće i, i kažete evo naš direktor je Aleksandar Vučić, koliko bi I kako bi to bilo primljeno od strane SNS-ovaca. Igle čud ovom ovima ništa ne fali. Niko da ih zatvori, iako oni uporno pričaju kroz kroz novine, kroz medije da njih neko hoće da zatvori. To se ne dešava. Oni postoje, rade, niko ih ne dira. E tako da je to jedna vrlo vrlo čudna priča. I sad da li će taksisti da blokiraju grad u potpunosti, ja to ne znam vidim da je da su najavili radikalizaciju. Ovo snimam u četvrtak uveče. Za sutra su najavili da će od sutra početi da blokiraju e, Beograd ne samo u, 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 u nekim terminima, već i u špicevima, što je posebno gadno. A najavili su širenje protesta, ako se ne Novi Sad i možda čak na Niš. Nisam, nisam, ovaj, baš pogledao detaljno o čemu se radi. Međutim, Ja sam, principijalno, Protivnik te gig ekonomije. Tačno je da svakom, da ne svako već, Neko može da pronađe neku, neki dodatni izvor zarade u tome. Međutim, šteta je uvek Na, na, na čitavu zajednicu, šteta je uvek veća nego što je dobit. To je pravilo. To nam je pokazao Uber. Uber je danas recimo gubitaš. I to teže gubitaš. To nije firma koja gubi malo para. To je firma koja gubi milijarde dolara svakog kvrtala. Zašto? Zato što je morao se pobjene pravilima. I onda odjednom, e, pošto su ga uveli u, u razne, ovaj, kako bih rekao, e, u razne u razne zakonske regulative, onda se odjednom ispostavlja da ta njihova inovacija ne da nije, ne da nije ovaj, zapravo inovacija, već ovaj, već ispostavlja da, da su veći gubitaši od taksi društava koji zapravo su u nekom plusu uglavnom. Jer ne mogu da funkcionišu drugačije. I ponavljam, vi ćete sutra doživjeti da sutra Cargo, ako je on udruženje građana, on može da postavi unutar tog udruženja svakakva pravila neka nova, koja, kojima može da vas ovaj, žestoko zavrne. Ali generalno, e, opet to je moje mišljenje, treba se postaviti oštro i ne dozvoljavati, ne samo kargo, da se ponaša tako, već ne dozvoljavati iznos novca u inostranstvo, ne dozvoljavati... E, čudne ovaj kako bih rekao čudne rabote čudne poslovne tako e, kako se to da, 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 da vam predučim dakle mahinacije razne koje se dozvoljavaju gde se kombinuju inostrani domaći računi i tome slično i to mi je otprilike to dakle to nisu čista posla Koje ko je u pravu, ko nije u pravu. I jedni i drugi jesu i nisu u pravu donekle, ali, dakle, bez obzira ko, ko stoji iza tih likova, definitivno je jasno da su i za taksi udruženja, zašto smo, zašto već znamo, ali i da je iza ovog udruženja Cargo nešto što nije baš sasvim čisto. I sad neki ljudi protestuju i traže da se to zatvori. Tako da eto. Moje je bilo da vam kažem šta ja mislimo o o o tom o toj pojavi poslovnoj. Dakle, to je ideja izak, e ideja koja je zapravo vrlo opasna po sve nas. Da mi ne trebamo da radimo full time, nego da trebamo da tako radimo neke posliće, pa šta nam upadne. Gde sav rizik na nama. Kad kažem nama, mislim na obične korisnike jer nikada neće ta firma koja koja snosi jel koja radi svašta nešto nikad ona neće snositi odgovornost odgovornost je uvek na onome koji izvodi to u praksi a to će uvek biti neki siromaša koji pokušava da tako eto dođe do nekog dinara više i kažem u nekim slučajima će to biti lepo i funkcionalno ali pokazuje se da je to zapravo samrtni ropac kapitalizma roptac kapitalizma I to vam je otprilike to. Nadam se da ja sam vam malo više objasnio o čemu se tu radi u nekom širem smislu, dakle u nekom, u nekom širem kontekstu. Šta bih ja radio da sam vlast, ja bih verovatno prevaspitao i jedne i druge. Nešto bih zabranio, nešto ne bih zabranio, ali pošto nisam vlast i pošto nikad neću biti vlast, verovatno, koga briga? U svakom slučaju gledali ste još jednu epizodu Filipovog kutka. Vidjet ćemo šta će se desiti s ovim štrajkom. Da li će biti radikalizovan, da li će opet doći do nekih trulih kompromisa koji će rezultovati ničim, odnosno gde da će se opet naći neke dve, tri pravne smicalice i začkoljice da sve ostane isto. Nekako sve mi rješe na to. Hvala vam na pažnji i prijatno.